Zemlja mrava. Može zajedno da se... Može. Prije što odem za štedsku, ustaj. Dođi ti. Idemo svi. Alo! Opa! Nije, daj mi telefon! Nemoj da daš, ti sam moram sa mjesta. Daj 500. Ajde, nemoj ti biti sad. Dobro, imam vinjaka. Jes. Jao! Evo! Da ću ti jebo. Damir! Evo! Damir! Dođi popij frišku. Ozbiljno ti kažem. No vidi mi kroz naočare. Sve je to pjena. Damire, daj mi različeš mi telefon! Damire! Idemo, ludilo! Vinjak! Domire! A to nećete viski, ja nudim, a nećete viski. To nećete. Evo sponzora ovdje, vidiš. Šta piše, mlin, brašno, sponzor. Sponzor, sembenski sponzor. Ajmo, da pijemo viski. Ajmo, malo ja, malo ti, a nemoj izgubiti. Ne bileyim zašto igra. Sima u Vojčancu.